Nedostaju tri da bi prošli dalje. Evo, potpuno usamljenog igrača i 1-0. Potpuno je bio sam na drugoj statini. Januševski Stojković je uspeo u prvom trenutku da interveniše, a onda pogodak za Trakai. Svi ostali igrači Partizana su stajali kao ukopani. Ne znam šta su očekivali. Verovatno da Stojković sam završi posao.